Pozdrav. Dobar vam dan. Kako ste vi? Jeste dobro, jeste zdravo? Borite se. I mi stari se borimo, pa morate i vi malo mlađi. A sigurno ste mlađi od baki neki. Danas idemo s jednim fantastičnim receptom, ali je fantastičan, znači u pitanju tikvice. Kako spremiti, evo jedan jako dobar predlog, vi ćete oduševljeni na kraju, vidjet ćete. Znači, potrebne su vam dve tikvice i mesa. Kojeg mesa, piletina, svinjetina, šta god želite. Neće vam biti potrebno jedno 300 grama. Ali dobit ćete pravi specialitet, kad vam to vaša baka kaže. Ostanite do kraja, družite se sa nama i naučite još jedan lep recept. Dobro došli na kanal Bakine kuhinje. Piletinu, ovo je belo meso i sečemo na kocke. Idemo meso obraditi, isekli smo ga na kockice, ubacit ćemo unutra malo ovog začina za piletinu, zatim malo ćemo bibera, zatim malo slatke paprike. Soja sosa za jednu kašiku i sve ćemo to sad fino izmiješati. Na kraju dodajemo i malo ulja. Ostavljamo to da nam malo stoji, da nam meso poprimi mirise, a mi ćemo se pozabaviti sa tikvicama. Tikvice izdubimo. Znači, izvadimo je sve samo baš kao korito. S tim što u stranu ostavite za jedan prst, znači ne. Ovdje može da se... to ćemo sad staviti u neki fleh. Ja sam, evo, imam ove zgodne. To sam uzela, ne znam sad, veseljno u maksiju. Fino. I idemo sad staviti meso. Bušimo meso na roštilj. Ponegdje stavimo malo slaninice, zato što je ovo belo meso i ono je više posno. Da mu da sočnost, ubacimo i paradajz.
Pošto su meni tikvice male, znači treba biti tek tikvica tako velika kao što je malo veća da bi stala, da bi stao ražnjić u nju. Ja ću evo sad ovdje staviti, trebalo bi između malo da se stavi i kačkavalja. Čisto radi ukusa, znači da ovaj dobijete na ukusu. I tako. Tu sad možete normalno, ako mi je i veća tepsija, ubaciti i mlade krompiriće. Do njih kao prilog, evo ja ću ubaciti par komada i ovdje mi je ostalo ove od marinade, pa ću njih provući kroz. Sam jednom to pravila meni i Dejki, mi smo toliko bili oduševljeni, razvalili smo se od jela, pa idemo sad i vama to pokazati i predložiti, pa kad stignete vi napravite, a tikvice stižu na pijac. Evo ga naš recept gotov, naše mesance, naši krompirići, sve je fantastično. Koji ukus. Dragi moji, eto vam predlog za jedan lijep ručak. Ovo možete napraviti kad vam se ovako prijede fino. Tikvice zajedno. Kad stavite u revnu, pokrite. Ja sam pokrila foliju i jednom 30 minuta je bila pod folijom i poslije toga sam otkrila da se zapeče. Peklo se nekih sat vremena u revni. Da pravo kažem, ja sam i zaboravila za njega, baš sam se prepala, bila da se nije, da li nije izgorila, međutim, ok, sve je super. E sad, od onog ostatka što je ostalo, napravila sam čorbicu. Znači, čorbica, evo vidite, sve tu. I onda sam izblendovala i napravila belu čorbicu. I to je tako fino leglo kao kec na desetku. Imamo sad fino i ovu belu čorbicu. I vidite ovo što se vidi, to je belo meso, ono što je ostalo i sve one tikvice. Unutra još sam dodala jedan luk, ma vrhunsko. Eto, mi vas pozivamo sa kanala, hvala vam što ste nas gledali i ovoga puta, nada se da smo bili od koristi. Da ste još nešto lepo naučili, da ćete isprobati bakin recept. Za uzvrat vi nam pošaljite neki lajkić, neki komentarić i prijavite se na ovaj kanal i budete deo ove velike zajednice. Čujemo se sutra ujutro. Hvala vam još jednom. Duše bake. Neka vas Bog dragi čuva.